Dođi komšija. Ja ću zamoliti sve one koji su, jel snimate, koji su doneli tu odluku da se postave tu. Dođite, dođite ovde. Da se postave te cisterne tu. Ja ću im otvoriti kapiju i dati besplatno smeštaj u mojoj kući, neka dođu i neka dovedu svoju decu. Dobro, evo da vam kažem prvo dobar dan. Dobar dan. Mada vam nije dobar, sigurno. Od kad vam nije dobar dan? Pa ja sam došao iz Beograda pre prekjuče. Dobro. I sinoć, verujte, znači ovde se nije moglo disati. Imao sam goste, majci je bio 80. rođendan, nismo mogli da izađemo iz kuće. I zamolio bi sve koji su doneli ovu odluku da se cisterna na 50 ili 100 metra od kuće. Evo je tu odmah iza. Da, odmah iza. Znači na 100 metra od kuće da se postavi. Neka dođe slobodno, neka dovede svoju decu. I on neka dođe, iznajmit ću mu ovu kuću, neću mu najmiti, daću mu besplatno. I neka živi u njoj. Jer ovo je strašno. Nemam šta drugo da kažem. Kogod je donio tu odluku, mislim da nije zaslužio, ali baš ni diplom osnovne škole ima. Znate koja je to cisterna? Ne znam koja je cisterna, to je cisterna koja je bila broj bušena. Broj 13 koja je bila pala? Ne znam koji je broj, bitno je da je bila bušena. Da, to je bila, da. I ja vam kažem, sinoć ovde se nije moglo disati. Malo pre kad sam stigao pluća tamo... Pluća su mi još uvijek napeta. Kad dune vetar s one strane, onda je veliki problem. Vetar uvijek od ozdu i duva. Tako je. Da, a sinoć ga nije bilo nikako. Pa je bukvalno ovde došlo sve. Da. Evo sad se ovde trenutno se ne osjeća. Tako? Da, se osjeća u celom selu dole. Osjeća se u celom selu dole. Kako vetar duva, tako se okreće. Sinoć ga nije bilo, ovde se nije moglo ući. Bukvalno se nije moglo ući. Ja kajem, kogod je tu odluku doneo, ja ga molim da dovede svoju porodicu, ja ću mu obezbediti smeštaj.